Institut za kardiovaskularne bolesti Vojvodine ima izuzetno plodonosnu istoriju tokom prethodnih 50 godina od kako je osnovan, a ovim radovima kojima sada radimo, koji se faktički izvode ovde kao i kupovinom opreme u prethodne 3 godine, mi ga ponovo vraćamo onda gde je bio pre 10-15 godina, a to je na mapu zdravstvenih ustanova ne samo Srbije, nego i celog regiona. Da bi sproveli sve to što smo zamislili, naravno, neophodno su ozbiljna finansijska sredstva. Mi smo ih u protekle 3 godine izdvojili. U sledećih godinu dana institut će stvarno biti najreprezentativniji objekat ovakvog tipa kod nas. Šta nam to donosi? Donosi nam stravičnu dobit za naše pacijente, donosi im adekvatno, pravilno, tačno lečenje, uslove lečenja koji su na svetskom nivou. Ovde rade izuzetno nadareni, izuzetno veliki stručnjaci. To je nešto što nam je imperativ za naš narod, za naše građane, jer sami znamo da su nam kardiovaskularne bolesti najveći problem u autonomnoj pokrajini Vojvodini i više od polovine naših građana boluje od ovakvog tipa bolesti. Ono što je neobično bitno i važno jeste da napomenemo da mi radimo ovde i kompletno novi objekat centralne sterilizacije koja faktički isto nije rađena više od 20 godina, to se radi u suterenu ovog objekta za sva tri instituta i time ćemo napraviti najbolje uslove za lečenje pacijenata, ali i najbolje uslove za rad zaposlenih. Posebno bitno jeste da smo mi u prethodne 3 godine na Institut za kardiovaskularne bolesti primili više od 20 novih lekara, da smo primili više od 100 medicinskih sestara i da sam ovaj projekat se završava onim što je trenutno hit i standard u svetu u zadnjih 10 godina, a to jeste da ovakve objekte bukvalno stavimo na tržište, odnosno da pokušamo da njihovo znanje, da ovakve uslove lečenja koji ćemo pružati svim našim građanima, ponudimo i onima u regionu. To će biti dodatni izvori prihoda, to će biti nešto što će sigurno na određen način stimulisati stručnjake da ostanu u ovoj zemlji, da rade u ovoj zemlji, uz naravno ono što se već uveliko govori u medijima, da će moj, što je predsednik države i premijerka već rekla, da ćemo do kraja godine ponovo imati značajnu finansijsku potporu vezanu za zarade zaposlenih u zdravstvenom sektoru. Hvala vam.